Sve je bilo završeno pre 1. septembra, znači već od 1. septembra deca su bila u objektu i počeli su sa redovnim radom, znači u svojim novim radnim sobama, a naravno i u starim radnim sobama koje smo već nešto malo readaptirali, uredili i naravno ono što je najbitnije zbog bezbednosti i zdravlja dece, sve je bilo dezinfikovano, sređeno, očišćeno na vreme. Tako da, eto, zaista vodimo računa o zdravlju i bezbednosti dece. S tim u vezi, na vreme je urađen higijenski plan sa satnicom i sa nosiocima aktivnosti. Taj plan je nešto što se i sada poštuje. Dakle, svakodnevno se prema planu obavljaju svi poslovi vezani za čišćenje, mere zaštite i ostalo. Možemo li da podsjetimo na ove radove koji su ovde trajali? Pa gotovo godinu dana, ako ne i više. Prvo se radio jedan deo objekta, zatim drugi deo objekta. Da podsjetimo na projekat, na vrednost, ko tu učestvuje i šta smo sve to mi sada dobili. Pa mi smo učestvovali, naša ustanova je u saradnji sa lokalnom samoupravom, učestvovala na konkursu za dobijanje bespovratnih sredstava za sufinansiranje mera populacione politike jedinica lokalne samouprave i mi smo bespovratno dobili sredstvo u vrednosti od oko 13.700.000 dinara. I pored toga od lokalne samouprave dobili smo sredstva u vrednosti od preko 5 miliona dinara i ta sredstva su praktično se koristila za realizaciju projekta, povećanje kapaciteta vrtića u industrijskoj zoni grada i time je u stvari proširen vrtić Prvomajski cvet. Prostorni kapaciteti su uvećani za 400 metra kvadratnih, što je za nas vrlo značajno. Mi smo time rešili, ja sam već to i napomenula, postojeću listu čekanja. Naše grupe su i inače sa veoma velikim brojem dece iznad normativa i ove godine imamo dozvolu za upis dece 20% iznad normativa i mogu vam reći da su sve grupe sa tim brojem dece, znači sa brojem koji je uvećan za dozvoljenih 20%. Tako da kažem, rešili smo tu listu čekanja, rešili smo sve prioritetne zahteve sa liste čekanja za ovu radnu godinu tokom ovog upisnog roka i pored toga naravno i ostale zahteve. Negde od 293 zahteva mi smo uspešno rešili u svim vrtićima, dakle 223 zahteva na celodnevnom boravku. Govorimo o celodnevnom boravku zato što je uglavnom sporno pitanje i te liste čekanja se odnose na celodnevni boravak. Ostalo je negde 70 dece na listi čekanja. Ali, kažem, svi prioritetni zahtevi su rešeni i naše grupe su pune sa kapacitetom plus onih 20% iznad normativa. E sada da kažemo koliko mi sada vaspitnih grupa imamo u Prvomajskom cvetu? U Prvomajskom cvetu sad imamo još tri novoformirane vaspitne grupe. Eto, to nisam pomenula, dakle, od tih 223, odnosno 223 zahteve koje smo rešili, najveći broj je u stvari primljen ovde, oko 70-80 dece u Prvomajskom cvetu. I ove godine imamo 14 vaspitnih grupa, dakle, to je i najveći broj grupa, praktično to nam je objekat sada sa najvećim brojem grupa.